Svega, pozdravila bih naše goste, jer je biblioteka danas domaćin i ima čast i zadovoljstvo da bude domaćin ovako divnim gostima, odnosno predstavnicima američke ambasade. Danas su sa nama gospodin Cook, prvi vicekonzul američke ambasade. Pozdravimo ga. Vicekonzul Melanie Rubinstein. Kao i Radljivoje Janković, konzularni službenik. Mlaka, izvinite, konzul. Konzulka, gospođa, ne, Rubinstein, konzul. Šta ne, sam rekla? Sam pogrešila? Jesam, ja se izvinjavam. Konzul Melanie, gospođa Melanie Rubinstein. Sa nama je takođe i direktorka informacionog centra Jasna Kunić. Pozdravimo i nju. I danas smo imali ovako baš puno tema razgovora o daljoj mogućoj saradnji kako biblioteke, tako i u interesu svih naših građana, s obzirom da je biblioteka treba da bude i jeste servis svih građana, mesto gde se sugrađani mogu informisati o svim mogućim temama i mesto gde treba sugrađani da imaju, znači, otvoren pristup prema svim informacijama i znanjima. Danas će govoriti gospodin Cook na temu o mogućnostima dobijanja viza za Sjedinjene Američke Države, a program se zove Američki konzul u poseti, o mogućnostima, znači, za dobijanje studentskih i drugih viz. O tome će vas sve gospodin Cook informisati, a vi ćete moći u drugom delu predavanja da postavite sva pitanja koja se tiču vas, koja vas interesuju, na koje će vam naši gosti odgovoriti. Hvala gostima još jednom i dajem im reč. Izvolite. Izvolite, gospodine. Hvala. Kao što sam već rekao, ja imam malo teme, tako da izvinjavam se unapred. Hvala vama što ste došli danas. Mi smo došli iz Pirota, gde smo bili juče, gde smo pravili istu prezentaciju. Pre toga smo bili u Valjevu i pre toga u Šapsu i uskoro ćemo biti u Novom Pazaru. I mi smo pravili ovu prezentaciju zato što mi znamo da Srbija nije samo Beograd i mi mislimo da je to bitno da pričamo sa ljudima van glavnog grada. Ja sam Tevan Cook, ja radim kao vicekonzul u konzularnom odeljenju. Ja sam u Srbiji već godinu i pol dana. Uspio sam da vidim... Uspeo sam da vidim skoro 30 gradova od Subotice do Bujanovca i svugde između. Pre nego što počnemo, ja želim da pitam, koliko ste već bio u Americi? Odlično, gde ste bili? Washington and Chicago. Odlično. A vi, gospođo? Chicago. Chicago. Tipično, ali... ali dobro. I ko zna nekoga koji je bio u Americi? Odlično. A naša prezentacija danas ima 5 delova. Prvo mi ćemo da govorimo o tome šta radimo u konzularnom odeljenju. Onda mi ćemo proći kroz različite tipove vize. I naš glavni deo je o vizama za đake i studente koji žele da uče i da studiraju u Americi. Posle toga mi ćemo da govorimo o tome šta da očekujete kad dođete u ambasadu na razgovor i na kraju mi ćemo da odgovorimo na sva vaša pitanja. Ima neka pitanja? I ako vi imate nešto da dodate, znači, šta mi radimo u konzularnom odeljenju? Sva konzularna odeljenja širom sveta ima dve glavne cilje. To jest da štitimo interese američkih državljana koji žive van Amerike. To znači, ako neko gubi pasoš, mi možemo da mu pomognemo da dobije novi pasoš. Ako neko završi u zatvoru,
mi možemo da posetimo, da vidimo da li je sve u redu. Ne možemo da pomognemo baš sve, ali radimo sve što možemo. Ukoliko ima neki smrtni slučaj, mi možemo da pomognemo porodici poginulih oko dokumentacije i sve što je potrebno da ga doveli nazad u Ameriku. I naš drugi cilj, i to vama je najbitnije, je da izdamo vize. A naše odeljenje ima tri glavne sekcije. Sekcija za useljeničke vize, za neuseljeničke vize i naša služba za državljane Amerike. Sad ja ću da govorim malo o tom, o različitim vrstama useljeničke vize. I ljudi mogu da dobiju useljeničke vize na tri načina. To je preko porodične veze, ako vi imate majku, brata, sestru u Americi, oni mogu da podnesu zahtjev za vas da biste dobili useljeničke vize. Drugi način je preko, je ako vi tražite posao u Americi i ako postoje ponuda za posao, poslodavac u Americi može da podnese zahtjev za vas da dobijete vizu, da idete u Ameriku da radite. I za ta dva načina proces mora da počne u Americi. To znači ili vaš rođak, vaša majka ili poslodavac mora da počne proces tamo u Americi. Treći način, to vama je verovatno već poznato, koji ću za program za nutrijsku vizu. Ti si ću? Yes. Ti si učestvova? No. I ovaj program za nutrijsku vizu je potpuno besplatan. Vi morate da popunite formular preko interneta i ako ste izvučeni za program, vi platite taksu samo u ambasadi kad dođete na razgovor. I da biste se kvalifikovani za nutrijsku vizu, vi morate da imate najmanje 12 godina školovanja. To znači da ste maturirali ili da vi imate fakultetsku obrazu. Da li ima neka pitanja? Sve je jasno? Govorim i su više brzo? Ili ne? Dobro. A sad da govorim o neuseljeničkim vizama. To znači postoje nekoliko vrsta ove vize. Studentske vize, vize za medijske radnike, vize da biste radili na brodu, i ja vidim dosta Srba koji ide da radi na brodu, vize za sportiste i tako dalje. Ali naš najtraženiji tip vize je turistička viza, to je posjetilačka viza. Da li neko ovdje ima turističku vizu već? Žao. Znači, turistička viza ili posjetilačka viza je za ljudi koji žele da putuju u Americi radi posla, to znači da ide na sastanke, ili radi zadovoljstva, da se bavite shoppingom u New York ili u Chicago ili gdje god. I za tu vizu vi morate da dođete u ambasadu, da imate razgovor sa nama i da nam pokažete da vi imate čvrste veze van Amerike. To može da znači da vi imate dobar posao, jake veze može da znači da vi imate jake porodične veze, ili uopće da vi imate razlog da napustite Ameriku posle kratkog boravka. I to je sve. Ovaj deo je za studente i đake koji žele da ide u Ameriku u školovanje. A da li neko ovdje ima dete koji bi želeo da ide u Ameriku, radi školovanje? Odlično, odlično. I mi u ambasadi vidimo mnogo Srba koji ide u Ameriku radi toga. Prošle godine smo vidjeli više od 3300. Oni su išli u svih 50 država. To znači, isto kao Srbije, nije samo Beograd, Amerika nije samo New York, Chicago, Miami, Los Angeles. Ima i Seattle, Toledo, Cleveland, Orlando i tako dalje.
I mi smo srećni da, da Srbi idu u, u te male gradove da, da uđe i da studiraju. Znači, za đake koji žele da uče u srednjim, srednjim školama i za studente koji žele da studiraju na fakultetima, postoji F akademska viza, to znači od srednje škole do postdiplomske studije, sve je moguće. Za ljude koji žele da, da ide na stručnu praksu, da uče gemologiju, da, da uče kako da bude pilot, šta još, da postanete kuvar, postoje M viza za to. Šta još? Ja vidim da mnogo Srba se, se kvalifikuje za stipendije ili akademske stipendije ili stipendije za sporte, tenis, rukomet, košaka, plivanje i tako dalje. Još jedna popularna kategorija vize za studente je naš J viza. I J viza je uglavnom viza za kulturnu raz, je za razmen kulture. To znači, ako neko želi da ide u Ameriku da čuva, čuva decu, da radi kao savjetnik u kampu, da stekne novo radno, radno iskustvo ili radi istraživanje u institutu ili na fakultetu, to je moguće preko J vize. Za studente u Srbiji i u mnogim zemljama u stvari, vrlo popularan program je naš letni program razmjene, to se zove Summer Work and Travel. I to je za ljude koji žele da ide u Ameriku tokom leta da rade, da dobiju pare, da vide Ameriku i da, da sazna nešto više o američkoj kulturi i da podele svoju kulturu sa Amerikancima. Ova sezona za Summer Work and Travel je već počela, ali ako ako je neko ovdje je zainteresovan za taj program, vi možete da, da kontaktirate agencije u Srbiji da, saznat, da saznate više o ovom programu. Neka pitanja? Pitamo mi. Da. Koje su to agencije koje rade u okviru tog programa? I da li imate saradnju, što se tiče istog programa, sa nekim od ministarstava naših? Mi ne preporučujemo neku posebnu agenciju. Mi možemo samo da vam kažemo da postoji nekoliko agencija. Da. Ali postoji spisak u našoj web stranici i vi možete da pogledate tamo. Da, i što se tiče ovog programa, nema saradnje sa ministarstvom? To. Da. Znači, šta da očekujete kad idete u ambasadu na razgovor? Mi nismo čudovište, to znači mi nećemo da vas jedemo. Sve je vrlo lako i vrlo jednostavno. Pre svega, ja bih savjetovao da vi pogledate našu web stranicu i tamo ima uputstvo o tome šta treba da radite oko popunjavanja aplikacije za, za vizu. Vi morate da platite taksu, to je $160, popunite formular preko interneta i zakažite termin kada dođete u ambasadu na intervju. I mnogi pitaju šta treba da ponesete kao dokumentacije. Mi ne tražimo, ne postoji neki poseban spisak dokumentacije što morate da ponesete. Možemo da kažemo da ponesete sve što vi mislite može da nam dokažete, da nam dokaže da vi imate čvrste veze van Amerike. To može da znači radna knjižica, đačka knjižica, studentski indeks, dokaz o financijama i tako dalje. Kad idete na razgovor, mi ćemo da postavimo pitanje, tipično pitanje kao zašto putujete, gdje idete, koliko ćete ostati i još nekoliko pitanja. I mi tražimo da vaša priča ima smisla. Ako vi imate dobar posao, ali idete u Ameriku da provedete 13 mjeseci tamo, to nama ne znači da vi imate dobar posao. I tako dalje. Kao što sam rekao ranije,
Mi samo tražimo dokaz da vi imate razlog da napustite Ameriku posle vašeg bora. Čak, rekao sam da ne postoji neki poseban spisak dokumenata što morate da ponesete, ali mi tražimo tri stvari. Ova potvrdna stranica, formulara DS-160, to izgleda ovako. Jedna fotografija 5x5 i naravno vaš pasoš ako bi želite vizu. Za studente i džake, u zavisnosti od programa, treba ili DS-2019 ili I-20. Dokaz da ste uplatili taksu za SEDES, to je baza za studente i džake koji idu u Ameriku. I dokaz da vi imate dosta financije da platite za svoj program. I to je sve. Ili stipendiju. Ili stipendiju. Ili da vi imate stipendiju, da. Da biste saznali malo više, evo su nekoliko linkova. Možete da pogledate, da idete tamo. Ili da nas kontaktirate preko cons.belgrade@state.gov. I sada mi možemo da odgovorimo na vaše pitanje, ako vi imate. Ima ja da vas pitam. Dobro. Prošle godine moj sin, koji je tada imao 16 godina, sad je učenik 3. razreda gimnazije, podneo zahtev za putovanje u Ameriku. Znači, išao je kod naših prijatelja koji žive u Monterreju. Na mesec dana, znači tokom zimskog raspusta, podneli smo zahtev, međutim, odbijeni smo sa obrazloženjem da nije pružio dovoljno čvrste dokaze da će se vratiti u Srbiju. E sad mi interesuje, koji su dokazi, ti čvrsti dokazi da bi se dete vratilo? Znači, ja sam vlasnik privatne firme, supruga radi, znači on je, sad je 3. razred gimnazije i to me interesuje. Znači, verovatno ćemo ove godine opet da obnovimo taj zahtev. Kao što sam rekao ranije, ne postoji neki poseban spisak. Ja ne znam za vaš poseban slučaj, ali mi obično tražimo radnu knjižicu, neku potvrdu za posle i tako dalje. Ali uglavnom, najbitniji deo posjeti u ambasadu je razgovor. I vi morate tokom razgovora sa konzulom da ubedite da vi ćete napustiti Ameriku. I verovatno to se nije desilo kad ste bili tamo. Nadam se da će ove godine da... Poradite na tome. Da pitam ja. U vezi zelene karte. Konkurs koji je bio prošle godine za ovu godinu, je li tako? Da. Kada treba da budu rezultati tog konkursa, obaveštenja? Od 1. maja. Ove godine. Toliko maja, da. Znači... Morate da imate vaš broj. Da. Sačuvali ste, pretpostavljam onaj broj. Ne znam, meni su rekli da pitam. Na osnovu tog broja ćete na sajtu gde ste se registrovali, tu ćete da proverite status i dobit ćete informaciju da ste izvučeni. Znači, u maju mesecu. Da, posle 1. maja. Da, gospod. Način je za dobijenje stipendije. Nisam čuo malo da. Način je za dobijenje stipendije. Za studente. Kako možeš? Od toga što sam vidio, džaci ili studenti samostalno kontaktiraju agente ili univerzitete ili škole u Americi da se da oko toga. Obično imaju svog agente za to. To je potpuno nezavisno. Od škole do škole, sorry, zavisi da li će oni da daju stipendije. I ako mogu ja da dodam, samo izvinjavam se na ovo, u Beogradu postoji International Academic Center koji podržava američka ambasada i pomaže, i to je centar kvalifikovan koji pruža informacije za sve zainteresovane koji žele da studiraju ili da se usavršavaju u Americi, uključujući kako da dobiju stipendije. Ne znam da li ste bili na ovoj prethodnoj prezentaciji,
E, ja sam to pomenula, znači zaista dosta ljudi iz Srbije, odnosno mladih ljudi, uspevaju da dobiju stipendiju. Znači oni vam, oni pripremaju studente i pomažu im kako da, recimo, se što bolje spreme za polaganje engleskog i naravno kako da dobiju stipendiju. Jasno, da li imate njihove podatke da joj date ili da ostavite tu? Marku koji sam ostavila tu na stolu je njihova adresa, a isto ima i na web sajtu ambasade. Za nas bibliotekare za vizu, znači potrebno je samo da odnesemo radnu knjižicu. Da ponesite dokaz da vi imate razlog da napustite Ameriku. Dakle, zakon je napisan tako da se svako smatra potencijalnim useljenikom ukoliko ne dokaže suprotno. Znači, na njemu je da dokaže da neće. Da. I to je tačno. Dobro, ako vi imate neka privatna pitanja, mi ćemo ostati tu malo duže i možemo da odgovorimo. Ali hvala još jednom što ste došli. Hvala. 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 Da li ima još neko pitanje da postavimo našim gostima? Nema. Ja bih se zahvalila vama na poseti i našim gostima što su odvojili vreme i ovako iscrpne informacije u vezi viza dali. Hvala. Hvala vama što ste nam.